I zdravo ljudi, vi, kao što sam vam i obećao, rekao sam da ću nešto uraditi, a to je, pogledajte sad ovo. Ispekao sam sam metal, ne znam nije koliko sam ubljena, pronašao sam 57 dijamanata, obećao sam 64, ali nisam uspio. Jednostavno, znači Bože je naći ovoliko. Tu je mač i ovo. Šta još? Vidite, sad ću da... I pazite sada ovo. 36 sam level. I pazite sad ovo. Sve je ograđeno. Vidite, samo da uništimo ovo što mi je smješko piliću u radiju. Smrad. Ovako. Vidite koliki su mi šećerna trska i još nešto sam vam zaboravio pokazati, samo da... Koliko ti ovdje? Šta ćeš mi ovdje? Šta sam uradio još? Pazite ovo. Ajde u Nether. Je otišla krava u Nether. Idi u Nether. Pazite ovo. Vidite. Sada ode uzeti malo. Lapis. Tu nema više onaj. Sve to sad imam u kući. Kad. Sada gdje? Našao sam puno lapisa. Redstone, svačeg nešto našao sam, bit će nam dosta 20. Redstone isto dosta, samo čekaj, da li u ovoj verziji možda ima onaj redstone. Ne. Sada idem da šta drugo nego da enchantujem sve stvari, ali prvo da napravim mnogo sam radio da bi ovo sve našao, ali sada imam taj oklop, ali sada ću imati još bolji. I idemo da začaramo neke stvari, jej, to, i onda 1, 2, 3, ništa je, looting 2, idemo vidjeti još, šta je sad, ponovo. Ajde, uzet ćemo ovaj mač. Može. Ovdje sada da vidim kako ovo djeluje. Na čemu? Vidite, sve sam ugradio svoje selo. Ne imamo da li će iz jednog puta ubiti kravu. Hoće. Niđe ništa. Ajoj, možda sam je isključio zombije, da. Iznervirao sam me kad sam gradio, dođe mi creeper i sve mi sruši. I tako barem 10 puta mi uradio. I onda sam iznervirao i sve to fino. Idem sad ih sve poubijati, da vam vratim za... Šta bundeva? Fuck!
izgleda da ću morat na kraju. Fuck. Ne. Ajde. Ja stvarno sad ne znam kako ću izaći. Pošto nemam ništa hoće, pa jedino da se ubijem. A to ne bi radio ni u fudbalu. Jej. Aj pauče, nemoj me sada metati. Stopa mi. Jebim ti. Inače. Sad ću da smanjim nešto. Jer ovako se ne može. A da to trebam kod mobizina smanjiti. Sad mi još se treba da se ugušim. Eto. Ne. Nemoj me ubacivati u vodu. A šta je od jebi? Evo da kući. Ove ću punte morati doći. Ako ne, sad. Uzeo sam jednu. Ovdje napraviti sad čuvara svoga sela. Neću da sad glumim tu nekog Engleza. Ipak ja, my name is Konstantin. The Big. I can. You can do it, Konstantin. You can do it. You can do it. You can do it. You can do it. Šta nam treba? 1, 2, 3, 4. I buljeva i sad ću da napravim jednog čudovište koji će da uništava ovakve likove. Pazite sad. Jedan, dva, to. I to, i... A ne, nije mi trebalo. I to... Vidite šta radi. Vidite kako je ubio zombija. I sa mnom ću... Nek ide u Nether sa mnom. Samo da ne ode u Nether, to bi bilo dobro. Šta je? Ej, ti! Ne možeš ništa, tralala. I još tamo počni. Da ubijem jednu svinju. Inače ih parim. Evo ga. To bi gotovo što se tiče ovog videa. Ćao.